ističe za... Niš Ekspresa mi tražio 10 godina, eto, otvoreno priča, znači, kao što narod tražio 12, Niš Ekspres je bitno za 10 godina. Za 9. Za 9. Na 9. Sa 8 na 9. Šta ti me dobijemo, šta gubimo, da li mnogo gubimo? Ne znam da sam bio počan što ti krivično da. Pa ne, sam stavno sam stavno da otvorimo da pričamo, onda sad nećemo da pričamo, ćemo da pričamo. Otvoreno pre 30 ljudi, izmini. O krivičnom delu. Pa da izbjegavaš sad nečemu, ja ti kažem, i tebi upozoravam, i ljudi upozoravam. Pa ne ljudi upozoravaš, onda ih bio način. Naravno, on odgovara za otvrednicu Radegradsku veći. Pa dobro. Krivično. Ko je ovdje poverenje, pa će ostaviti nas pet koji neće da... Dobro, okej. Ja neću slušati. Izvrgavate nešto upoznao? Rasković, ja bih više volao da sam se u prožurnosti tako bažni u svemu tom iskazivali kroz ovih prethodnih 21 mjesec malo više prisustvovao ovde, malo više odgovornosti prema onome, znači da ovde da vas vidim malo češće ovde u gradskoj kući, ne dođem ovde, nemam s kim kako da popijem svaki dan što ovde.